Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Velika je snaga onoga čoveka koji ume da prećuti i onda kada je ima pravo, rekao je Lev Tolstoj. U ovoj emisiji govorimo o slikarstvu, kuvarstvu, biorezonantnoj dijagnostici i umetnosti. Ja verujem da svaka priča pronađe onoga kome je namenjena, poput poruke upućene iz dalekih vremena, rekao je Momo Kapor. Vreme je, poštovani gledalci, da naše 199. druženje počne. Ja vam želim dobrodošlicu. Talas kreativne energije. Hobi pretvoren u posao. Biorezonantna metoda. Rukotvorine od papira. Gledate Ritam grada. EPP. Kompjuterizovani perimetar. Funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Ako želite da priredite nezaboravnu zabavu za vaše mališane, igraonica Zeka je pravo mesto za vas. Sasvim komforan, ali i bezbedan prostor uz mnoge animacije učinit će da vaše dete ne zaboravi svoju žurku. 065-97-40-329. Dobrodošli! Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tatu, airbrush, solarium, lampe, najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko iscrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusana, relax masaža. Salon lepote Mimi, salon lepote Mimi. Gledate Ritam grada, radio televizije Stara Pazova. Poštovani gledalci, slikarstvom počinjemo naše druženje, to će biti naša prva tema. Milena Gojković i Lela, moja i vaša gošća, dobro mi došli. Dobro vas našla i baš mi je drago biti vaš gost. Jeste nekada dolazili u Pazovu, jeste imali prilike da budete u Pazovu ili ste samo prolazili? Prolazila, ali verujte nisam se zadržavala, ovo mi je baš onako specijalna prilika i drago mi je da sam u Pazovu. Dugo smo se dogovarali, hvala lepo što ste me ispoštovali. Pa baš dugo. I došli, slike koje smo vidjeli, to je vaš hobi. Jeste. Inače volite da slikate? Da, ja sam se slikarstvom i uopšte umetnošću bavila u nekim studentskim danima i to stvarno i čak i srednjoškolskim danima. Pa je onda život nosio levo desno i onda prosto nisam imala vremena niti da slikam, niti da se bavim time. Ali razmišljanje je bilo stvarno veliko i jedva sam sačekala taj trenutak da krenem. I sad kad krenula sam, to je prosto izašlo onako stihijski u te dve godine, onako baš značajno. Ovo je samo hobi, a nečim drugim se bavite? Da, ovo jeste hobi, ali nije baš ni hobi. Ja, to je velika jedna moja ljubav kojom svakim danom želim sve više da se bavim. A inače sam magistar informatike i radim na Rudarsko-geološkom fakultetu kao stručni saradnik i rukovodilac centralne biblioteke u Đušinoj 7, tako da je, ipak ne mogu da kažem da informatika nije moja ljubav. Znači, paralelno informatika i umetnost, odnosno slikarstvo. To mi baš ne ide, nešto je. Jedno sa drugim, ali vi ste to spojili, pa to ide. Pa, znate kako? Dugi niz godina. Dugi niz godina, jer savremeno doba uklapa i spaja nešto što nekad je bilo nespojivo, ali verujte da sad informatika i informacijne tehnologije u ovom svetu prezentacije, marketinga, sređivanja, crteža i kompozicije, boga mi, je neodvojivo od samog slikarstva. Šta kažu studenti? Pa studenti su zadovoljni mojim radom, moje kolege na fakultetu jako su zainteresovani na izložbi koja je bila 1. decembra. Boga mi je bilo puno kolega i puno mojih prijatelja s fakulteta koji su jako onako pohvalno se izrazili o
ali iznenađeno, jer oni su znali da ja to radim, ali kad su došli i videli šta ja to radim, onda su bili stvarno prijatno iznenađeni i pružaju mi svakodnevnu podršku i traže da nastavim da se bavim time. Zašto labirint? Sebe doživljavate da ste u nekom labirintu? To je bio naziv izložbe. Jeste. Labirint je bio naziv izložbe 1. decembra održane u Nušić fondaciji u Majke Evrosime. Zašto labirint? Ja sam imala nekoliko ideja o nazivu te izložbe, obzirom da je to moja prva samostalna posle dugo godina izložba. Prosto se sam naziv nametnuo. Možda slučajno, ali mi svi znamo da ništa nije slučajno, znači u životu. Prosto su se sve kockice sklopile i došle na svoje mesto. A zašto labirint? Ako dozvoljavate, ja ću pročitati iz ovog kataloga koji je pratio izložbu Kroninov citat, odnosno jednu misao koja objašnjava šta je u stvari labirint. Život nije širok, ravan tunel, bez prepreka kroz koji putujemo, neometano, već labirint prepun staza kroz koji se moramo probijati, izgubljeni i zbunjeni, svaki čas suočeni sa ćorsokakom. Ipak, ako imamo vere, vratit će se uvek otvarati pred nama. Možda ne ona koju smo baš mi zamislili, ali neka koja će na kraju biti najbolja za nas. Šta je u stvari labirint? Labirint je put kojim mi svesno ili nesvesno prelazimo u toku svog života. Nekad, ajde da kažemo, idemo pravim putem, ali nekad i ne. Pa onda moramo da stanemo, da vidimo šta smo uradili, da saberemo utiske, da napravimo drugi plan i da krenemo možda u suprotnom pravcu od onog koji smo i zamislili. Ali moramo spoznati sebe. Samim tim i ovo moje slikanje je na neki način i povratak mojoj umetnosti je spoznaja nekog svog možda zanemaranog puta i povratka na neki put koji mi je u principu sudbina dodelila. Kombinujete tehnike, pa ste malo akril, platno, pa ulje, lesonit, akril. A ovdje vidimo i slike neke koje ste mi doneli, to je samo deo onoga što ste vi uradili. Jeste, moj opus sa ove izložbe broji 52 formata. Dopadaju mi se nazivi vaših slika, pa imate molitvu, pa hedonizam je tu, pa partija šaha, još malo sunca, pa plavi čupovi. Plavi čupovi mi se dopadaju. plavi čupovi su, pa evo vidite, vi ste upravo pomenuli slike koje su karakteristične i koje su likovni kritičari ocenili kao nešto što spaja umetnost, ali ne standardnu umetnost, nego savremeno moderno vreme i modernog čoveka sa svojim potrebama oplemenjivanja prostora. Što je bila umetnost u neko starije vreme, diktiralo je vreme, doba, bukvalno život. Ove slike koje ste pomenuli i molitvu i hedonizam vrlo su specifično tehnički odrađene. Molitva je rađena na kaširanom panelu, ali taj panel je pripremljen vrlo specifično, detaljno i dugo. Ta slika je bukvalno rađena nekih možda 9 mjeseci. Moralo je sve da dođe na svoje u onom određenom trenutku kada se sve pripremne radnje završile. Tehnički urađen akril na kaširanom panelu, odnosno kaširan papir i gaza na panelu. Molitva je vrlo specifična i meni je jako draga slika. Znači, to se u savremenom vremenu zove mix medija, koja je vrlo, vrlo popularna ne kod nas, ali u Evropi i u Americi bukvalno je vrhunski trend. A gde možemo da kupimo vaše slike? Moje slike možete kupiti direktno od mene ili preko mojih, ajde kažem, mojih ljudi koji rade u mom timu oko postavki i oko opšte propagande. Možete posjetiti vašu Facebook stranicu. Facebook stranicu, mogu na mom blogu da nađu sve potrebne informacije, ali i gde mogu detaljno da pogledaju sve o slikama, o tehnikama, veličinama. Kako se ova slika zove? Ta slika se zove Dama u sećanju i ta slika je rađena tehnikom monotipije.
znači, i mix medije. Znači, dorađena je u mix medije, a inače je tehnika monotipija. Zašto monotipija? Monotipija je, ovo je autorska edicija, znači, prosto jedan otisak. Ova slika je rađena kao unikat, ali tehnikom monotipije otiska. Ovo je konkretno rađeno slikanje na staklu i otiskivanje na papir. U slojevima, ali slojevi su, znači, rađeni u onim trenucima kada je bilo, kada su bili prethodni sloj spreman za sljedeći sloj. Dorađena je u mix mediji i dorađena je tušem, završno iscrtavanje je rađeno u tušu. I ova slika je interesantna, ovo je nešto. Da. I ovako nešto još nisam video, to je nešto ta slika, i za mene novina. Jeste, ta slika je u Srbiji novina, uopšte tehnika, slika lampa. Znači, pozadinsko osvetljenje, ova slika je rađena akrilom na staklu, međutim pozadinsko osvetljenje i pozadinsko modeliranje, tu je stavljeno i ogledalo, znači da bi dalo duplu refleksiju LED dioda, koja ima 6 jačina osvetljenja. Kad se isključe ove lampice, znači slika je prosto akril na staklu. Kad se uključi osvetljenje, onda dobijemo lampu. Može da se stavi kao slika na zid, a može da se ugradi i da se namontira kao neka poseban element u svom domu sa pozadinskim osvetljenjem, sa spuštenim ili udubljenim zidovima ili plafonima, tako da bude to integrisani jedan deo koji osvetljava bukvalno kao lampa. I što je nov trend, to u Srbiji stvarno nisam videla, i ako pokušate da nađete na internetu slike lampe Srbija, sigurno nećete moći da nađete. Možemo li mi sa našim platama da priuštimo neku od vaših slika? Može. Ja sam bukvalno dosta razmišljala o tome da moja dela, odnosno moji radovi, najsrećnija moja osjećanja bi podelila sa svakim od onih koji bi kupili i koji bi meni učinili čast da prepoznaju nešto što je lepo i što je njima značajno, da se pronađu u svakom od mojih dela i da to unesu u svoj dom. Time bih ja svoju sreću, svoju emociju podelila sa svakim od onih koji bi uneli to u svoj dom, jer bi onda njima to godilo i ulepšali bi svoj prostor, a ja bi se multidisciplinirala i onda to ovako podelila sa svakim od mojih prijatelja na neki način. Očekuje nas i jesenja kolektivna izložba, pa ćete malo do Beča, malo do Bosne. Jeste, u planu je prolećna izložba sa Srpsko-grčkim društvom u Solunu, gdje će biti kolektivno izlaganje. Nadam se, verovatno negde u aprilu. Zatim tu je saradnja sa Bosnom i Hercegovinom, najverovatnije izložba u Tuzli. Tu se pominje neka, ne znamo tajminge još, ali isto i sa Makedoncima, jako su zainteresovani da u Skoplju bude isto neka kolektivna izložba, a par mojih dela sigurno će u što skorije vreme ići za Beč, tako da već su i nošene nekoliko mojih dela već u A u Staroj Pazovi? U Staroj Pazovi sam, evo, mislim, uvek voljna da izlažem. Neko, zašto ne, Stara Pazova, Inđe, negdje okolina, jeste. Možemo da odvidimo. Može. Hvala što ste bili moja gošća. Meni je drago bila. Hvala. Da, hvala. A imam i ja isto tako poklon za vas. Tako da vama i televiziji Stara Pazova i jedna enigma za... Da. Za vas. Jedan diptih koji je ovako modernistički određen i u trendu vaših shvatanja i vaših budućih emisija. Hvala što ste bili moje gošće, pozdravljam vaše saradnike i dođite mi opet. Hvala, uvek pozovite nas i mi ćemo doći. Hvala vam. Ćao narode, ja sam Zoki iz grupe Jugosloveni. Uživajte u emisiji U ritmu Pazove. Svako dobro, ćao. Nastavljamo dalje, poštovani gledalci. Milja Lukić, moja vaša gošća. Dobro mi došli. Bolje vas našla. Kecelje ovoga puta nismo doneli, ali ćemo sljedeći put možda doneti kecelje, pa ćemo lepo da se obučemo, ja i vi. Jer muškarci, do duše muškarci baš nešto ne vole da nose te kecelje. Da, u zadnje vreme i su zavoleli. Zavoleli su, imam i dosta ovih, mislim, muškaraca javlja, tako da muškarci su stalna publika. Malo ćemo o časopisima, malo ćemo o izdavačkoj kući, ali sve je krenulo od bloga. Jeste. Krajem 2009. godine ja sam pokrenula blog koji se zove najjednostavnije Milja Lukić.
i tako se ukuca. Kada ukucamo vaše ime prezime? Bez tačke, bez ičega, to je ovaj Milja Lukić i izaći će vam blog i ja sam prvo planirala da to budu tekstovi koji se tiču jezika. Znači koji se tiču gramatike, pravopisa, akcenta i tako dalje, jer sam radila i u školi. Ja sam pre svega jezična. Međutim, kako je vreme prolazilo, tu je bilo sve više i više potpuno drugačijih tekstova, nešto što je pratilo svakodnevicu, nešto što se ticalo našeg sadašnjeg trenutka, mojih interesovanja, nekih anegdota i tako dalje, tako da ima dosta tekstova o jeziku. Ne samo kako nešto pravilno treba reći ili napisati, nego i kako bi bilo bolje da se izražavamo, ima prikaze knjiga, ali je to mnogo naraslo, taj jezički pristup. Tako da je od bloga krajem 2009. u stvari je počelo da mi pada na pamet da bih možda mogla da radim i nešto drugo od onoga što sam zvanično radila. Ima li komentara? Odgovarate? Da, ima. Da. Ima puno komentara, samo znate kako, pošto sam ja krenula od jezika, ja pre svega od svojih kolega imam mnogo komentara i interesantno je da oni koji su meni bliski i po struci i privatno s kojima se družim, oni vas zovu telefonom. I onda vam kažu sa čim se slažu, sa čim se ne slažu, šta bi trebalo, daju mi ideju. Neće da kucaju, mrzih da kucaju. Neće da se pojave uopšte u tim. Da. Ali zato ovi drugi ljudi koje sam upoznala, divni ljudi, baš preko bloga, oni ostavljaju komentare. I vrlo su slobodni i to mi mnogo više znači. Za nešto ću raditi. U poslednje vreme, pa rekao bih, u poslednjih možda 10-15 godina, se jako loše izražavamo. Svašta gledamo, svašta slušamo. Nepravilno akcentujemo sve to. Je li vam to para? Para uši? Pa, zato je blog i pokrenut. Upravo zato. Naprimjer, evo možda najsveži, svi izgovaraju Beograd, Beograd, Beograd. Najjednostavnije je Beograd. To je kratko uzlazni akcent na ovome O. Tako Beograđani izgovaraju. Interesantno je da ljudi koji dođu sa strane i pritom ja nisam rođena Beograđanka. Ali sam Beograđanka jer živim u Beogradu jer ga volim. Kragujevčanka, da. U onoj silnoj želji da se što više asimilaju, ali oni to toliko preterano urade da na kraju Beograd postane Beograd. I to je ona stara šala Bandera i tako dalje, zato što sve vuče na taj beogradski govor, on vuče na prvi slog. Jesmo u televiziji ili smo u televiziji? Pravilno je jedno i drugo, moram da vam kažem. Međutim, uvek postoji preporuka kako je bolje reći ili šta je starije. Jer pravopis uvek prati onaj svakodnevni govor. Jer govor nije nešto, neka iskupina, neka mumija koja ostaje tako zapečatirana. Jezik se obogaćuje, on tako se... Obogaćujući, on ima svoje neke tokove kao vode kad prolazi, neki izrazi se ustale, neki se izgube. I pravopise, zašto uvek imamo nove i nove pravopise, to je najčešće, zato što mora da prati svakodnevnu praksu. I time što prati svakodnevnu praksu, dođemo do toga da se usvoji neki izraz koji, neki akcenat koji do tada je bio nepravilan, na primjer. E sad, što se tiče televizije ili televizije, nekada je bilo pravilno samo televizija. Zašto? Zato što je glavna reč vizija i neko je nepisano pravilo da akcenat bude na glavnoj reči, mada tu ima izuzetaka. Međutim, u govoru televizija se odomaćila i onda je jednostavno priznata. Gde još grešimo? Znači, imam mnogo. Šta vam trenutno bode na pamet? Pa, na primjer, pravilno je reći teritorija i laboratorija. Pravilno je. Zato što laboratorija i teritorija, tu imate silazni akcenat na nečemu što je unutrašnji slog, što je nepravilno. Ali tako se govori. E tu pravopis, ja se nadam da sledeći ili gramatika sledeće kad budu izašle, da će gramatika pre svega, jer je to akcenat, da će to uvažiti. Jer u govoru stvarno zabetonirano je teritorija i kategorija. Jesi živjeli u Jugoslaviji ili u Jugoslaviji? Isti slučaj kao i televizija. Isti kao, da, u Jugoslaviji. Ja sam živjela u Jugoslaviji. I ja sam. Evo da kažemo još nešto zanimljivo. Malo se bavite i kulinarstvom, odnosno vaš hobi je prerastao u posao. Jeste.
E sad, pošto je krenulo od jezika, jeste, pošto je krenulo od jezika na blogu, to mi je struka, ali koju ja mnogo, mnogo, mnogo volim. Međutim, pored toga imam i druge hobije i to je pre svega kulinarstvo i ručni radovi. To su moji hobiji. Radila sam u jednoj velikoj izdavačkoj kući koja je počela kao Burda, pa je onda to bila Adria Media, sad je to kupio Kurir, ali svejedno to su ostale iste izdanja i tamo smo, ja sam radila neke sasvim druge stvari u Lizi pre svega. Međutim, pošto sam ja uvijek ispravljala i kao između ostalog sam i lektorisala tekstove i kad su došli ti kulinarski tekstovi da se rade, ja sam uvijek imala neke primjedbe, uvijek sam nešto dodavala, tako da smo mi zajedničkom odlukom u redakciji došli do toga da stvarno ja to potpuno samostalno radim. To je bila još jedna obaveza više i to je bilo Naša Milja kuva za vas. Onako iz Lize je virilo gore Naša Milja kuva za vas, jer stvarno to su bili moji recepti. Sa sve savetima, trikovima. Po čemu se to razlikovalo od ostalih recepata? Zato što su stvarno bili autentični, zato što ja znam da kuvam. Znate, kad radite nešto što poznajete, gde ste u stvari kao riba u vodi, kao što je za mene bilo kuvanje, mi smo vrlo brzo pokrenuli časopis recepti. Međutim, to je bilo meni mnogo posla na moj već postojeći posao i zahvaljujući blogu, ja sam tad već razmišljala da se potpuno osamostalim. Kako bih se osamostalila, nešto što najviše volim, to je kuvanje. Ja to zaista mnogo volim. I onda sam, i nikad mi to nije teško, i onda sam ja 2013. godine krenula iz početka. Znači, ja krećem iz početka sa pune 53 godine. Ja sam u 54. godini krenula u taj posao, što je delovalo potpuno sumanuto. Ja se sećam da su mi svi govorili, znači, moji najbliži, moji prijatelji koji su bili krajnje dobronamerni, da li si normalna? Kakav časopis o kuvanju, pa ima ih milion na kioscima, po čemu ćeš ti to da se razlikuješ? Zato se on zove Miljin kuvar. Ja sam htjela da se on jednostavno zove kuvar. Ili domaći kuvar, tako našto. Međutim, da bi se razlika u onom moru, ta naslovna strana, on je morao da bude Miljin kuvar. Što mi je žao, pošto ne volim eksponiranje te vrste, ali to je bilo marketinški neophodno, to su mi rekli ljudi koji su stručni. Ja nisam, ali sam ih poslušala. Da bi se sad, ja se nadam, ne izdvojao po tome što je to Miljin kuvar, nego se izdvojao po tome što, za razliku od stvarno milion tih drugih časopisa, neki su zaista dobri, neki su manje dobri, neki stvarno ne vrede ništa. Ja neću reći koji su, niti koji su dobri, ja sad pričam o svom časopisu. On izlazi jednom mesečno, svake posljednje srede i ono što ga razlikuje to je što on svaki broj ima svoju temu. I ta tema nije obrađena samo receptima, nego je to obrađeno savetima. Imala sam ja pehove u kuhinji. Znači, ja znam gde vi možete da napravite grešku. Znam šta dobro ispadne. Znam kako da to bude jeftinije, jer smo svi preživjeli 90. godine. Ja imam troje dece. To je sve trebalo hraniti zajedno sa njihovim devojkama, društvom i tako dalje. Tako da vi, evo, ovo je posljednji broj. Ovo je trenutno na kioscima, ovo je pretposlednji broj, to su vegetarijanski recepti, ovo je pretposlednji broj srpska kuhinja. I vi, kad god to okrenete, vi uvijek imate savet plus, Miljin savet, imate tekstove. Znači, ja znam šta pišem, ja se ne koristim mailom, to nije copy-paste. Neki put, naravno, moram da istražujem i onda dođem do zanimljivih podataka, ali je apsolutno sve savršeno moje. I to je tako podeljeno. Znači, ja zamislim svoju čitateljku ili čitaoca. Već smo rekli da ima dosta muškaraca, što je mene tako prijatno iznenadilo, koji to jednostavno prati. Ja ne dozvoljam da mi se čitaoci sapletu. Drugo, po onome kako mi se javljaju, sad već imam stalnu publiku, čitaoci mi se javljaju, jer i na Facebooku postoji i grupa i stranica Miljin kuvar. Onda me tako nešto pitaju ako propuste neki broj. Meni je na primjer interesantno, ovdje blizu Stare Pazove me zove jedan gospodin, to je bilo krajem prošle godine, i pita me jedan broj je propustio da kupi, neki usku ga više nije bilo, prodao se. I ja sam rekla da ne biste plaćali poštarinu, pošto ovo košta 39 dinara, poštarina je sigurno preko 100 dinara. Kažite mi da se nađemo negdje da vam ja to predam. I on je kao, pa nisam ja tu, kao na putu za Staru Pazovu, ja sam u toj kući, sad sam u penziji. Ja kažem, pa imate nekog u Beogradu? Kao, pa žena mi radi. Ja kažem, pa dajte mi ženi broj telefona, ja ću se s njom dogovoriti. I onda on kao,
Što da dajem njen broj telefona? Pa ja kuvam, ja sam u penziji. Tako da je on u stvari verni čitalac. Ima dosta studenti takođe, muškarci, momci se javljaju. Dobro, znači na kioscima možemo da nađemo Miljin kuvar, ali imate i vašu izdavačku. Jeste. Taj počelo je isto Miljin kuvar. Znači ovde su tokom početkom aprila ili najranije krajem marta će izaći nova knjiga Miljinog kuvara. Miljin kuvar kolekcija 2013, sve što je izašlo tokom 2013 se nalazi ovde i to košta 300 dinara, pošto je to 10 brojeva, to bi vas koštalo 390. Znači to je značajna ušteda i sve je na jednom mestu. I kolekcija 2014 je izašla prošle godine krajem marta. Sad će izaći kolekcija 2015. I tako to prati stalno jedno drugo. Međutim, imala sam isto interesantno, jedna gospođa me zvala i nabrojala mi od 10 brojeva koji treba da izađu u 2014. Ona mi je nabrojala 6 brojeva koje hoće da je pošaljem poštom iz Velike Gradište. Ja kažem, mnogo vam je jeftinije da kupite knjigu. Ona je rekla, ne, knjigu sam kupila, ali su mi potrebni ovi mali brojevi zato što mi je zgodno da to u kuhinji držim. Tako da, kako ko voli. Ali, pored tog Miljinog kuvara, znači, hobi prate i ručni radovi, tu je časopis Vešte ruke, koji se bavi svim ručnim radovima, to treba pogledati, i do sad su izdate knjige Astrologija, jezik nebeskih simbola, to je udžbenik iz natalne astrologije autorke Jelene Studen-Vojvodić. Ta knjiga je interesantna zato što ona jeste udžbenik. Vrlo je lako pisana, popularnim stilom, ali to uopšte ne znači da je neozbiljna. Vi, kad pročitate knjigu, ako je dobro pročitate, na kraju zaista možete da protumačite i svoju i tuđu natalnu kartu, ali mogu da je uzmu i profesionalci, zato što obiluje primerima. Obiluje. Ova knjiga je baš bila na sajmu, je bila vrlo popularna. Nećemo puno da otkrivamo o čemu se radi. Ajde da pozdravimo i Lubenica bez snova. Da, to su priče, to je zbirka priča, 23 priče Danijele Nenadić. Vrlo lepa. Koja će se uskoro družiti sa nama. Jeste. To na sve o tim knjigama možete naći na sajtu Slovo Presa. Samo ukucate Slovo Pres. To vam izađe. U pripremi su još dve knjige beletristike. I udžbenik iz nemačkog jezika, ali ne udžbenik koji je za školu, nego je udžbenik koji je za samostalno učenje. Koji vodi Amarilis, ali o tom potom. Mijo, hvala lepo što ste bili moja gošća. Svi oni koji traže izdavačku kuću gde bi izdali svoju neku knjigu, mogu da se jave vama, ili tako? Naravno, imate sve podatke i u Miljinom kuvaru. Takođe i ja vama poklanjam. Da kuvam. Jeste, i čitaocima. I ta dva kuvara i astrologiju i jezik nebeskih simbola za vaše čitaoce koji vam se javi. Bilo mi je mnogo drago. Hvala lepo što ste bili moja gošća. Hvala i vama. Ja sam Vladimir Stanković. Gledajte emisiju U ritmu pazove. Poštovani gledalci, u narednim minutima o medicini, moja vaša gošća Ana Korica, terapeut, biorezonantna dijagnostika i terapija Remedik. Dobro mi došli. Hvala lepo, bolje vas našla. Nalazite se u Zemunu, niste daleko. Da, u centru Zemuna. Imate li posla? Su ljudi bolesni? Pa sada kreće sezona virusa, respiratornih infekcija, tako da da, ima posla. Posle toga ide sezona alergija, polenskih, proleće, cvetanje, tako da da, naravno ima posla. Ajde za početak da mi kažete kako možete da nam pomognete kada je biorezonantna dijagnostika. Pa ovako, to biorezonantna dijagnostika ima holistički pristup. Dakle, posmatra organizam kao jednu celinu, što znači da se ne izoluje problem, nego se posmatra ceo organizam, organ po organ, kao recimo kad odete kod kardiologa pa snimite srce. Tako ova metoda nam omogućava potpuno neinvazivno, dakle bez vađenja krvi, bezbolno, primenjivo čak i na decu, da pogledamo stanje svakog našeg organa u organizmu i na osnovu tog skrininga da proverimo koja vrsta poremećaja je u pitanju. Znači, od organa do organa i takođe u kompletnom pregledu je dijagnostika na viruse, bakterije, gljivice i intoleranciju na hranu.
Dobro, prilagođen je za sve ili tako za decu, rekli ste? Jeste, samo jedan od uslova, bilo bi lepo da dete može da sedi, dakle, preko 6 meseci. Preko 6 meseci, naravno, nema tu nekih ograničenja. Koji je uređaj to u pitanju? To je Regumedov uređaj Bikom 2000. Institut za regulativnu medicinu u Minhenu je napravio taj prvi taj aparat pre 30 godina, od onda usavršavaju i što se tiče tih, da kažem, preparata koje koristimo za testiranje, magneta koje koristimo za terapiju, kao i samog aparata, to jest njegovih programa frekvencije rada. Ja, pomenuli ste da nam sada infekcije i preklade i sve, da. Šta još možemo, šta još lečite? 1200 ili tako? 1200, da, 1200 različitih dijagnoza, od kojih su tu hormonalni poremećaj i neke genetske bolesti. Recimo, jako interesantno, multipla skleroza, koja je praktično, mislim, ne može da se izleči, ali može da se dosta popravi stanje. Alzheimerova bolest može da se napravi vrlo brzo, jednim kratkim testom, razlika između klasične staračke demencije i Alzheimerove bolesti. To je, recimo, interesantno. Interesantno je koliko kandidijaza može naš imunitet da optereti i praktično izlečenjem od te gljivice koju imamo svi zbog načina života i ishrane, koliko možemo sebi da pomognemo na taj način, to je s našim imunitetu. Sve je to lepo što kažete, možemo li mi to da platimo? Naravno. Kako možemo da platimo? Poslovni pregled nije baš ni jeftin. Kako pa znate rešavate? Kako, s obzirom da pokriva više specijalnosti, pošto imamo dosta slučajeva koji lutaju po godinu dve da se ne zna tačno šta im je, pregled je relativno pristupačan s obzirom da se kontrole ne naplaćuju, a rade se maltene prilikom svakog dolaska da vidimo kada smo mi završili sa tim problemom. U glavnoj ste ulici u Zemlji. Da, u glavnoj. Broj 20. Broj 20, evo ovako laički da nam objasnite kada dođemo kod vas, šta da. Se onda dešava? Kakav je to uređaj? Nešto slično kao ultrazvuk ili prvo, ne? Prvo, ne. Prvo obavimo razgovor da vidimo kakvi su vaši problemi. Da li tu postoji problem ili ste došli preventivno. Onda posle toga pregledamo sve akupunkturne tačke koje su vezane za organe i na taj način steknemo uvid u kakvom je stanju vaš organizam i koji su organi koji su na neki način kritični koji bi trebali dodatno da pregledamo. Aparat je sličan kao šta? Sličan je, pa nema ništa slično. Nema. To je ta inovacija što je ima delimično i akupunkture, ali se oslanja na tradicionalnu medicinu, naravno. Ja nešto osetimo prilikom? Ne, vi samo morate da budete u kontaktu sa aparatom da on izmeri vaše biostruje vezane za određeni organ. I onda mehanički, bukvalno mi aparat pokaže kakav je vaš elektropotencijal. Sad, da, zvuči komplikovano, ali nije. I to celo testiranje od glave do pete sa alergenima, sa intolerancijom na hranu, bakterijima, virusima i gljivicama traje oko sat i po vremena. Dakle, koliko bude treba da dolazimo na terapiju, zavisno od bolesti? U zavisnosti od bolesti, u zavisnosti da li je to nešto hronično ili je genetski nasleđeno ili je akutno. Kod akutnih bolesti to su 3-4 terapije, ne više od toga. Kod hroničnih poremećaja to može da traje dosta duže. Recimo, može paranazalni sinus i čišćenje, koje se inače radi operativno. Ukoliko osoba ne želi da se operiše, godinu dana traje terapija, ali može da se vidi poboljšanje bukvalno za godinu dana, da ne možete da prepoznate jedan i drugi snimak. Nagradit ćemo naše gledalce sa 50% popusta, ali tako sa voucherom. Hvala lepo što ste došli. Kompletna dijagnostika. Hvala lepo što ste bili moja gošća. Prijatelji naše emisije vas pozdravljaju. Hvala puno. Svi koji imaju problem, neka vam se obrate i naravno se da ćete uspjeti da im pomognete. I što se tiče saveta, kao i što se tiče terapije. Mogu da posjetite vašu Facebook stranicu. Naravno, Facebook stranicu. Da, uskoro će biti i na web stranica završena, tako da gledamo da pomognemo svima.
Hvala lepo. Hvala vama. Evo, jedan poklon za vas. Hvala lepo. Pozdravite Marka, sve najbolje. Hoću, hvala Prijetno. Puno. Moje ime je Vladimir Racković, umetnički sam rukovodilac Beogradskog Dixieland Orkestra. Obavezno gledajte emisiju U ritmu grada i slušajte džez. U narednim minutima, poštovani gledaoci, u ručnim radovima, umetnosti, o rukotvorinama od papira, Vlasta Majorski, moje vaše gošće, dobro mi došli. Hvala što ste me pozvali. Krenuli smo od vaših crnkinja, yes. Jedna je u biblioteci, yes, je tako? Yes. Znači, bilo ih i četiri? A bilo ih i više, ali sad su samo ostale tri. Ajde da kažemo nešto o toj tehniki koju ste radili. Tehnika... Također ovaj papir jako uopšte ne izgleda. Jeste, to je novinski papir, znači od dnevnih novina, koju ja savijam i radim to pletenje i tako interesovam da napravim crnkinje, to mi je bilo onako zanimljivo. Inače radim i neke druge tehnike od papira, znači imate od časopise radim, to je torba, recimo ovako, koja je interesantna za tinejdžere, tinejdžerke. Onda radim ovako nešto, to je treća tehnika koju radim od papira i to je papir koji se kupuje u knjižarama. I ovo je najteža tehnika i najzahtevnija, jer ima 7 operacija za jednu kocku da se napravi. Nakon toga dolazi sklapanje i dobijate željeni oblik torbe. Napravili ste mi ovdje lep aranžman od salveta. Jeste, da, to je ruže su od salveta i možete to koristiti za dekoracije po stolovima. Dobro, malo ste razmišljali šta bi to moglo vaših rukodjela da bude pozdrav iz Pazove, pa ćemo za jedno par mjeseci recimo imati jednu Slovakinju, odnosno slovačku nošu. Da, nešto sam razmišljala, pošto sam napravila crnkinje, jer kada imate nešto nepoznato, stranu kulturu, onda vas to više privlači, a ovo što imate oko sebe i ne primetite, jer sve to znate. Ali moj suprug je tako imao želju da ja to napravim, pošto sam napravila i neke druge lutke. Razmišljala sam da li mogu da napravim i počela sam sad, da li će to da ispadne, vidjet ćemo. Taj proces će trajati. Vidite se, potrudite svakako, ali ima tu posla i takako. Hoću, da, već sam napravila, možda sam došla do polovine, ali do rezultata je teško doći, tako da treba mi vremena. I štrikate? Da, štrikanjem se bavim, još od 20 godina sam imala kada sam počela da se bavim štrikanjem. Kapa aktivno. I šal, ili tako? Da, kapa i šal, ili samo šal, sad... Prevlađuje zelena boja koliko vidim. Dopada mi se, ali i vi volite? Ja je volim zato što ja imam odraslu decu koje imaju svoje radnje i njihove radnje su zelene boje. Tako da ja više to radim dobro, sviđa mi se boja, ali i reklama za svoju decu. Radite i dekoraciju, aranžmane, pa ste tako lepo sredili par salona? Jesam, da. I autoperionicu. Jeste, aranžiranje, u stvari to mi je najveća ljubav. I nije to dolazilo do izražaja dok moja deca nisu odrasla i dok nisu počela da imaju svoje radnje. Onda sam ja počela da aranžiram njihove radnje i to je dospelo do pogleda drugih ljudi. I na njihove pohvale moja deca su reagovala i želela su da se što više to vidi u što širem krugu. Tako da sam ja, pored Mikijevog salona, radila i njegove koleginice salon, to je Mira Jašo i frizerski salon Danuša. I tako, nadam se da mi je uspjelo ovo. Oni su bili zadovoljni. Zanimljivi su oni pauci. Yes. Koji je kao da su pravi. Da, Miroslava je naručila pauk, ona jako voli paukove. Da, bila je zadovoljna. Je li iznesete neku svoju želju, viziju, pa se oni slože ili ne slože, ili kako to ide? Vidite, ja nešto po narudžbini, ne znam da li mogu da ispratim nečiju maštu, ali sopstveno mogu, to naravno. I oni mogu nešto da mi najave kako bi i šta bi, ali ipak ja svojom maštom dorađujem sve te rezultate da bi bio neki cilj i prilično se oduševe. Imali ste lepu izložbu u biblioteci. Hvala. Je planirate možda?
nešto slično u okolnim gradovima, da i ostali čuju i vide za vas, sve što mogu da posjete vašu Facebook stranicu, ali da vas i uživo vide. Da, nisam razmišljala o tome, možda... Bilo bi lepo da čuju za vas i Đinđani, i Rumljani, i Mitrovčani, i svi ostali. Vlasto, hvala lepo što ste bili moja gošća. Prijatelji naše emisije vas pozdravljaju, želim vam puno uspeha i čekam Slovakinju da pogledamo. Ja se nadam da ću to uraditi, pošto sam ja odnedavno u udruženju Start, organizator Milivoj Kovačević. Tako da ja se nadam da će ona uspeti. Hvala lepo. Hvala. Gledate Ritam grada, EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Ako želite da priredite nezaboravnu zabavu za vaše mališane, igraonica Zeka je pravo mesto za vas. Sasvim komforan, ali i bezbedan prostor uz mnoge animacije učinit će da vaše dete ne zaboravi svoju žurku. 065-97-40-329. Dobrodošli! Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tattoo, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko istrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusana, relaks masaža. Salon lepote Mimi. Salon lepote Mimi. Gledamo se sledeće srede, 9. marta, u isto vreme. Pričamo o hlebu, vinu, uživamo uz dobru muziku i proslavit ćemo 200. izdanje. Hvala što ste bili sa nama. Pratite nas i u repriznim terminima i putem društvenih mreža. Ne čekajte, i onako nikada neće doći pravi trenutak. Hvala što ste bili sa nama. Gledamo se za 7 dana. Bio je ovo još jedan Ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.